Bojane, mi smo napravili nehotičnu grešku i nismo najavili ovu utakmicu, zbog čega se fudbalskom klubu Jedinstvo izvinjavam, ali u buduće neće biti tako. Čestitam najpre na povratku u zonu, kako reče tvoj fudbaler, zaista je Jedinstvo po istoriji, po svemu tu mesto. Prva pobjeda 5-2. Dobro je što ima mladih igrača. Moja priča stalno ide baš u tom smislu. Dosta stari, neka mladi igraju. Ovdje ima dosta igrača koji su ponekli u Radničkom. Mučite se, čista materizam, ali sve to donosi rezultat na kraju. Pre svega hvala na čestitkama i čestitao bih svojim igračima na rekao bih skoro pa fenomenalnoj partiji danas. Prvo kolo uvek teško. Nije tu baš sve, da kažem, sklopljeno onako kako bismo želeli, kako bih ja pre svega želeo. Međutim, izašli smo iz, da kažem, jednog pripremnog perioda gde su noge još teške i još tražimo, da kažem, 100% skotsku ekipu. Tako je, vratili smo se, pokazali smo da i posle ispadanja to nije lako, ni jednoj ekipi pa ni nama. Pokazali smo da možemo, vratili smo se u zoni i evo ova utakmica pokazuje da Jedinstvo će biti tvrd zalogaj svima. Bojane, sve čestitke i vidjet ćemo se na svakoj utakmici, samo napred. Tako, hvala vam lepo.